dan, dobro došli u našu kuhinju. Danas radimo nešto, gledali smo na TikToku, Juka nam je više puta pričao o tom jelu. To je onaj krompir, onako isečen u krug, složen, ćuftice između i zalićemo paradajz sokom, ispečemo to i da probamo. Radimo ga na naš način, nemam pojma kako se treba. Počet ću od mesa, pripremio sam krompir, sam oljuštio, kup sam bisepso, sve ću to da blendiramo rano. Pljeskavica bez luka. Da, imamo unutra i dva čena belog luka. To je naša tucana. To je ljuta. Da, ona kombinovana što smo napravili sve i sve što. Slatka, moja Biber. Luka, luka, bez pljeskavice, luka i sol. Hvala, Luka. A ćemo se napijemo vode. Mladeno meso za kompirom. Izbaci mačku na to. Izbaci me. Dobar, puši, puši. Malo brašno da veže maso. Ništa bez mesa, a? Ništa. Šta ti se oplatiš? Hoćeš ti da mesiš? A, stavila me ljubna. Sali se. Luk. Evo. Da voliš luk? Luk, da. Da, da, preko luk. Dobro. Još malo na boji da poradimo. Znači, od 2 kila mesa nije ni kašika brašna otišla, da se odmah razumemo. Kolačice dalaj. A tu si loš mi, a? Kolač prvi da klop. Da. Molim te. Klopa. Izvolite. A si usran opet. Pa gdje bio ja malo pre kad sam ušao, nisam te video. Bio sam da pričam sa advokatom, tužio sam bivšu ženu. Pola kuće je moje po zakonu, dobija rešenje. Tamo neću da živim, mogu da izdam, mogu da prodam. Vidjet ću. A što si tužio? Pa tamo je sve jebačem. Deca je nisu bitna. Znači sad idem do kraja, to je to. Pozdravim mog advokata Marka. I hvala vam puno što je ubrzo slučaj. A što uzimaš, prat ili potkrovlje? Ona može da bira. Dobija tu priliku i to je to. Ja mislim da će ti dati šupu onu tamo, s leve strane. Ne može da mi daš šupu, pola kuće, da će bira prizemlje ili potkrovlje. Šta odluči? To je uslov jedan jedini koji ima pravo da bira. Zakonski sve. Posle 3 godine. Nisam teo da je tužim, ali zaslužio. Ti ne znaš da ti je čerka od 5 godina, puštaš je na ulicu, Johnny je sa mnom, znači ne možeš čuvaš jedno dete. Nemam šta da kažem protiv nje, sve ću da kažem što sam je rekao, istinu. Sudski proces je u toku, tako da neću dalje da to. A reci mi, opet je došao dečko kod nje? To je non stop. Nju deca zanimaju.
Tu sam imao kalabaster, verovatno, ne znam. Pa o, piletina, je čudo. Pa dobro. Sad ćemo da imamo zakonski. Ja tamo neću živeti, opet napominjem. Pola kuća je moja, izdavaću, iznajmiću drugi prostor za mene i moju decu. Ili ću da prodam, vidjet ću, ne znam. Zadnja solucija mi je da prodam, preću da izdajem i da unajmim. Pa bolje odmah na Johnny je prepiši. Pa bolje da izdajem i da unajmim. Razumeš me što ću reći? Kuću za mene, Johnny je i Branko. A ona nek ostane sa jebačem. To je to, moja odluka zadnja. Nju je zvao juče moja odluka. I šta mu rekla? Nisu se dogovorili, sve ide pravno. Ova da ga je Kaja napušila? Pa, sama sebe napušila. Sama sebe. Zato si ti pijan ovih 2-3 dana, a? Kameni nije lako tvom kumu. Što? Sad znam zbog čega pije i ubija se ovako danima. Zašto? Pa, tu je od Kaje dečko. Toga boli izgleda. Šta kaže Grota? Bane, šta ti imaš da kažeš? To što se dešava, je li to u redu? Znači, tu je i kolega Vlada, ne plaši se teško grada. Ajde, brale, dodaj, šta je sve? Neće Vlada. Sedi lepo. Da, ujebe. Ali to pesma nije pisala za nje, za drugu. Aha, pa nije, izvini. Pevamo ovako, nismo mi opet... To pesma snimljena za Vladu iz Padinske skele, mog saradnika, što radimo ovo. Pri opštini. Mi smo samo pevali tvoju pesmu, nismo mi ništa loša. Dobro, kažem, kažem. Da znamo o čemu se da. Ne, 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 nije ništa. Ali on kad čuje ime Vlada... Mi tebe nismo vređali, mi smo samo pevali tvoju pesmu. Drago mi. Šta radimo, šta kuvamo danas? Neki komplet, pa gledali smo to skoro svi, pa ajde da vidimo kako bi ukusilo. Opa, to je da u redu ili? Pa da. O, a će se busali. A ja mislim da tebi nije rešenje da se ti ubijaš, da se ločeš svaki dan, da ne, si ne, ne, super, razvaljan, da ne znaš gde je levo, znam ne trzniš se danima. Znam ja i gde je levo i gde je desno, znam i članove zakona, znam svašta nešto. I čerka mi je bila juče, dao sam je neku kinticu. Tako da, deca me vol. Može da me ona mrzi koliko hoćeš. Ona je sama išla protiv mene, protiv Rusije, što bi rekli. Dopuštao sam me, to je 3-4 godine. Ali... Kraj. Nemo šta ima tvoj kum da kaže na to, jeli kume? Jel on priča samo ovako prazne priče ili će da sudski on to pokrene? Pravo ti kažem, nisam u tom koji razmišlja sam o moj devojki, majke, nisam ni slušao. I ti imaš devojku šta? Ja sam ja jučer zvao advokata. Koja te devojka, ti Bane devojka? Koji je bio? Još nisam... Bane? Ja sam bio. Johnny je bio. Još nisam zvao. Johnny... Bio Johnny tvoj, da li sam ja zvao advokata? Da, da, da. Da li sam sve podatke poslao advokatu? Tako je. Si mu rekao koji nosiš broj patika? Johnny iz produkcije bio tu. Tako. To sam, znači, završio, gotovo. Pa da. Igramo malo mačke i miš. E, si ti miš ili mačka? Ja sam mačka. A, si ti radio traku? Tigar. Ti menio traku. E, da si tigar, ti bi bio tigar pre 5-6 godina. Da. A ne sad. Pustio si kao kanđe. Ja sam dopustio do neke granice. Do neke granice. No, to jest. Znači idemo krompir, čufta, krompir, čufta. Kako lepo je. Onda ćemo to da zalijemo, pa da je sokom zapečemo. Hup, to je to lepo otkusno. Jeli kume, pa šta misliš, koje su to granice? Pa granice je nenormalne, da ti zapostavljaš dete maloletno, da ti je preči neko drugi. Ona može da ima koga hoće, ona slobodna žena. Ali decu da zapostavljaš, to ne možeš. To je kraj. Tako je. Znači tamo pravimo hacijendu 2, tamo radimo kuhinju. Pa pošto je planirao ako to
Iskreno, šta imamo, 115 kvadrata na pola, pola kuće, koliko je to? Iskreno. Taman koliko nam treba. Ne znam, ti imaš završenu srednju školu. Da, mi nemamo. Moram da okrećemo, okrećemo 50, 5. Samo dole ili gore. 57 i po kvadrata. On će pre da ode dole nego gore. 57 i po kvadrata imamo. Ovo će se penje nas prati. Koliko? 57 i po. Mirno, mesto možemo da radimo tamo. Ne znam. Ti plati stan posle tih para koje dobiješ od kirije. Budu iznajmio da hoće ovdje. Ili ako bi tamo živeo, ona bi namjerno pravila scenario da bi ja dobio, šta? Zabranu prilaska. Pa ti prijeviš nju da ona ima zabranu prilaska. I onda imaš celu kuću. Pa njoj veruješ sve, ženama sve veruje. Možda nas ubiju i on je njima veruje. Meni je iskopala oko, pa nije odgovara. Pa gde ti to oko što ti iskopala? Pa dobro. Za meni veštačko. Kaže veštačko. Tako da je natrljala zakonski. Tražila je karihtora, dobila ga je. I dobit će ga. Jebi ga, kobasica je čudo danas. Vraša me kad nama jedan oko blokina. I tako ide sve do kraja kruga. Da. I na kraju što nam ostane krompira ili mesa, nebitno u sredinu, i pokrijemo folijom, pečemo. Ne, paradajz. Ništa bez paradajza. Znači, ne znamo pravi recept, sipamo šta nam padne na pamet i to je to. Evo, slatki ili ljuti? Obično nije slatak, neutralan. To sad umotamo u foliju i stavimo na pečenje, pa ćemo da ispratimo što se dešava. Kao slagna torta origana. Može perfum, ko šta voli ovdje preko, slobodno. Evo ga dalje. Ovo, da ti gde. Zadnji pogled. Čika ljađe. Svaki čas. Moga mi je, ti dobro je ovdje. Čime? Ja ne kažu. Šta nam sprema to vratije? Ne znam, probat ćemo, vidjet ćemo. Ne sumljam ja u tebe. Stiglo nam i od cateringa sve isto što je juče. Danas nam je stiglo grašak, ima slatkiša, hleb. Imaš neke hrane, ne znam. Verovatno je Milos tako u bližnici. Šta vam baš još stiglo? No da, salate nam ostale od juče. Sad možemo na malu pauzu dok se pravi. Kameni, to je omiljeno jelo stiglo, grašak. Grašak. Ja najviše volim grašak. Dobar je grašak. Što, brat? Ja ga volim, brat. No, iskreno i ja, brat. Ja sam ga nekad volao. Grašak, pasulj. Ja sam ga nekad volao. Buranija. Sarma. Da, brat, sarma. Buranija. Čekaj, gde ti preseo grašak? Je to u zatvoru ili u kućnom zatvoru? Pa, ono. Kućno. Pa tako nekako. Kućno zatvoru. Nešto dalje od grada, malo dalje. Nije bilo dalje dobro. Ne, pa ne reklamiramo samo. To kod devojčice njegove, ona ti spremala grašak stalno, a? Koja devojčica? Pa tvoja, imao si devojku. Ozbiljna veza bila. Ja. Ti mi se jebali. Pa ne, pa če si bio s čemu veze, jeste se ljubili? Nisam. Šta se niste ljubili? Sa mašom si prekupala zaklopač. Kako bre, nisam, imaš devojku, ne ljubiš, kako to bre? Ne, živo je kod nje, jeli su pili. Živo je kod nje, sve. Bio je tamo domaćin, kosio. I šta? Seko drva, ja cetao. I šta si ti onda nje tu bio, brate? Milo, ja šta si onda ti tu bio, brate? Pa on je kanio... Seko drva, domaćin, onda... Šta? Ma lažu mi, ne gresi mi drve. Znaš kako ide to, ljani? Preko dana drva, uveče... Razdari tu ti, tako. E, mogo si da uspeš da budeš pravi domaćin, kuća, vinogradi, živine, i pro, pravi gazda da budeš. Traktor. A on ispred radnje cutla rakiju i krade terapiju.
Je li tako bilo, nije? Grad? Pa, ne znam što ti kažeš. Pa nije baš bilo tako, ali ajde. Nije bilo, nije bilo kako se zove. Bilo je lepo. Nije bilo, bilo piva i kako se zove, ovaj, ničega. I onda se ne uzeo brat, leto brat. Morao sam da ti ima malo žit. Razumeš, jer mene puca mnogo nervoza. A terapiju kad uzmeš bolje ti, ja? Pa ono, opustim se, da. Opustim mišići, ne radim se u ličem. Sad čekaj, hoćeš ovo malo pre što smo pričali da isečem? Ko? Šta ti isečem? U vezi preklapa, ali zaklapa. A, da, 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 da. Da. Može. Rigi iz Švedske, iz... Čekaj, to neka ucena, šta? Jel tebi nedostaje ona? Ne. Nego jeli, recimo, čekaj, jeli. Jel to neka ucena, nešto ili on? Šta je sad kao? Kaka ucena? Ti si meni rekao ovo malo pre što smo pričali i sečem. Zbog čega ti hoćeš da ja isečem? Zato što on, ja želim da pričam o tome, može. A što ti nama svaki dan pričaš o njoj? Kubre! Aj, nemoj sad, nemoj, brate. Moj kuma. Aj, nemoj, brate. On će ti kaži, jeste, kamene, brate, on će ti kaži, jeste, jeste. Nemoj, brate, pa nemoj. Dobra, ajde, nećemo. E, ti nedostaje? Ne. Ozbiljno, što bi mi nedostaje? Šta će mi? Pa dobro, to ti je druga ljubav. Nije mi ona bila ljubav. Mi smo se samo družili. Ispod jorgana, ono, unutrašnje biće, ali ti nedostaje? No, neko šumsko voće od ozdo. Kao lenja pita, kao jabuka neka, nemam pojma. A dobro je. Če dobar dezert, a? Super. Puca, brate. Lenja pita od jabuka. Nice. Evo, napravili smo ovo da igramo u sok. A šta je ovo? Pa, to je pikado, brate. Ja sam najbolji u tom bijećiš. Profesionalno, brate. Ajde, sad ćemo da igramo. Šta je, brate, ovo? Odavde, ha? Ajde. Uva, tap. Tap, ajde se ga, ja sam. A, pogodio je. Veš, kameri. Ne, pogodio, ne. A, ovo je kineske stranje. Pa gde si bez Simče? Šta me pitaš, evo sve je vrako mlato, brate. Ali pali ko mina. Ko mina pali. 100 ampera, brate. Sada mu smo žice. To je to. Novo, brate, ako mlato. Da, brate. U, jeste. 100 ampera, brate. Kura, 110 ampera, brate. Ne znaš ni šta si kupio? 110 ampera, ja mislim 100, majke. Ako nisam vidio da je 110, pa 100. Pa dobro, ne petamo ništa, ja ću. E, sad ima da pali komina? Sad, pa sad rad. Sad možeš se trkamo da i prsku sa njegov kombi. Ovako dva sata da mu bude, ima da mu izvuče akumulator, neće da upali. Kako, novo akumulator? Pa i novo može da izvuče. Da izvuče hladno. Ne, ne, dobar je sad, sad je dobar. Sad je, sad ne menjam. Možda ga pali. A dimo kako pali, ajde. Si namestio na taster ili opet na žice? Onaj tvoj kombi je bio bolji, znaš? Sto puta. Sto puta, ja sam mu rekao on kad se upali, ja znaš koji dim od motora je. Ko? Kada se upali ceo motor. Da. Ujutru kad ga upali, boga mi. Čekaj. Kako ga pališ, ljubite, brat. Da, to sad, brat. Sad ključe je možda ideš u Nemošku, da vratiš ključe kod mene. To sad radi, brat. Ručna radi sve. To, na ovom kombiju nešto jedino valja. Motor. Akumulator. Ništa više, brat. Nov. Tražio mi Passata još 2500 da mu dam ja za kombi, ali realno, brate. Realno. Ali realno, da mu dam Passata još 2500. Za 20 godina da mu daš.
Gde je realno, kažem, brate? Ja mu kažem, daj da napravimo nešto, meni treba, ja radim pokante. A znaš koliko mi da on? Još 1500, brate, na rata. Neću ja da mu dam. Ovaj auto je 1500 evra. Da mu dam na rata. Ne, ne. Ne mogu, ne spati. To je mnogo. Ajde ti mnogo. Bitno tvoje da ceniš ti 5000 onog krša. Ko krša ceni me 5000? Koliko vredi ovaj Passat? Ovo je Passat. Realno. Ovako stanje. Za keš ili u kombinaciji? U keš. Keš vredi soma. 1000 u keš. Da čekam 1800, daj mene što ga prodam na 2000. Ne bro, brate, neću. Da, ja ću ti ga prodam na 2000. Uš kao lutka, brate, utam ga perem lepo, gumam od sija i unutra ga očistim. I ovde dva soma, brate. Je li registro? Cele godine. Uuu, 2300, brate, na čekanje možeš. I tu prost, belne bi mu skidu, stavim neke čelične, već su dobre. Za klimatike. Ove su dobre za moje. To. Kako bi čučilo. Daj ti meni kombi da se zajebavaš, uzim ovog Passata, 1500 evra i pravim sa srećom i čao. Ne mogu, ne splati mi se. 1500 evra malo. Okej. Okay. Vidimo šta se dešava. Prošlo ne znam ja koliko vremena, mislim da je to. Mada, još malo nek se ukuva. Krška i krša. Ali si ga poređao, brate. Biće super. Ovako neki čuk tu sosu s krompirom. Vidjet ćemo što će ti sad. Zapečeno. Znači još neki 15 minuta i možemo da jedemo. 15 minuta maksimalno i premeta. I ali poređu, dajte. Da, da, gospoče. Da, već. I onda kao prebaci, pa kako da ne prebaci, gledaj koliko ima piva ovde. Evo ga grašak. Pa voli. Kameno omljeno jelo grašak. Tako je. Jeo, preklopač, zaklopači. Do me se gule malo tamo. Doruča grašak, ruča grašak, večera grašak. Tako bilo kameni. Pa sutradan opet isto, a? Dobro večer. Dobro večer, loš mi. Izvolite, zvezdo, specijalna stolica za tebe. Ova koja se okreće, ako se zaneseš u levu stranu da ne padneš. Dobro. Sad ću ovo... A tu za kompjutere, ipak zna se ko je prvi. Dobro večer, prijetno. Evo ga i naš specijalitet za večeras. Da opere ruke za mno. Ma nemoj da pereš ruke, šta te boli uvo? Ko još pere ruke kad jede? A pereš ruke ti bez sebe? Ne. A da pereš kad su tu svi potrebni vitamini. Šta ćeš, pa sveče, ćeš grašak malo? Ajde malo, malo kutlačku. Simone. Ti, Emine, jedeš graš? Ne, ne. Što? Ajde, malo pa ćeš. Ne. Dalje. Ajde, možemo. Naljali šta valja? Milivo je, malo graš. Malo, ja znam da se to voliš. Pa ni ja ne volim. Gospodin Andrić. Žušić. Dobro, grašak može. Jesi ti to znojio ili? Ne, bre, u minus. Pa ti reči da pereš ruke, vrati. I usta si okolo, jeli? Dobro, ja daj Emine vamo da ne znam da to nagođemo. Vidi šta smo nabavili, a? Kulturica, bre. Kupili smo kombinovi. Vodo, elektro, milođuki. Sad, to je za popravku za vas. Popravimo šta? Tuže, baterije, bojere. Prijetno, Miloše. Hvala, hvala. Duvaj da ti se vadi. Hvala, hvala. Samo što se vadi. Za grašak ti treba kašika, a ne viljuška. Treba mi hleb. Eno, ima tamo puna kesa. Sve već malo mesa da ti upeca. Pa, misliš? Ne, ovo je toliko... Ima za vas. Dobra vas stvar, jemo te, znaš? Valeta. Nije, Bani. Bani! Daj, Valeta. Pokupio ga više, ne boj se. Gori jaja. Prvi put radimo za ovo što je. Ne, nego, znaš šta, čekao si jedno gotovo, brate. Može hleb. Ček, sad će mi malo... Može, Miloše, za tebe, brate, izvam. Čekaj, kupi smo ga na mesu. A hoćeš, evo hleba, brate. Evo. Ozi se ono koje deli tamo. Ne, ne, ono moj. To je specijalno. Koži. Si ne deli meso, pa tali hleb, ne valja hleb. Ha, brate. O, jedan biš hleb. Meni grašak močno izgleda. Da, mi sad za... Grašak. Dobar, a? Prijatelj, ljudi. Hvala, izvolite. Ocena od 1 do 10. Či grašak malo. Ja. Daj grašak. Sajte, Dabore. Skorbe, dajme. Čekaj, zanesam samo kašiku za močnog. Milivo je voli jedno. Evo ima ovde kašike, pored. Evo, izvoli, pasulju.
To, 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 moča, moča. Znači, odustao si od graška. Kako? Kako voliš grašak da ne vidiš, a toliko ga voliš? Ne volim. A posle dojbe mesinje, pa ne mogu mesinje. Tebe samo jedeš kompir, mislim. Daj to leba za dabora. Spega meso da se lugujem. Uhvatio mi na ruku. Pa bolje meso nego kompir. Evo dobare. Brate, svaki dan meso ne ide, majke. Izgadi mi se više. Ne znam, ja ručak bez mesa nije ručak. Tako je. Evo. Ja već imam ocenu. Rompe se raspala. Ao, izvara. 8 plus. Zašto, za grašak ili? Probao sam i krompir i grašak i meso sam probao 8 plus. Ne da je veću ocenu, to je to. Petica. Za meso. Još malo piva da ti sipamo, da imaš malo čorbu tu. Ne, posebno. A sve to ide u jedan stomak, šta sipa iz njih kašik i deri. Šta te boli uvod? Ti voliš da smeš kurec. Hoće malo da sipamo, Miloše. Gašak sa pivom. Pa će da se uladi, bolje. Duje miš, duje. Ovo sam lipo, prodoje mi ga. Duje ga, Mišo. Duje ga, duje ga, Mišo. Ovo mi će, idemo dalje. Mogu ja za ocenu? Dvako puta naglo. Po sam ne sipao. Moj te pipo, do 10 se glasam. Pa to je desetka. Moj te pipo, jel? Kaže lepo, nemoj da tako. Ja mogu kaže 35. Po sam ne sipao, hoću da dodam... Moj te pipo, idemo dalje. Olej, hoću da dodam one tvoje što nisi dobro. Aj, jedi bre, ajde, jedi, jedi. Prijatno. Ti na krompir daješ kao sami si pa. Uzmi malo graška. Pa da kaži šta je bolje, grašek ili meso? Jedi, brate, niko ti nije pitao ništa. Viš jeli, kulturan, jede, čuti, uživa. Da je malo dobro internet. Normalno, brate. Dobro me. Sede, ne priča se. Nego nema na muke, evo te. Ono što svi... Preskoči opet kuhinju, je. Ja znam gde, ali ne vedem. Nije. Nije. Čuje da smo uzeli ovu kraukštu. Da? Na kom si pivu, Miloše, danas, a iskren budu? Čuje da u... Da ovo meso od one krave što je omrlo. Što smo uzeli. Čuje za to i zato neće da dođe. Zato besim ostavio pače mese. Jeli, Mišo, na kom si pivu danas? A iskren budemo, da laješ? Post. Ma daj. Nema šanse. Jeste, ali do 3 sata. Možda iz druge gajbe osma. Višak nam je ostalo da spakujemo Shakiri, Toniju i Ljaliju. Koliko ima, toliko šta da im radimo. Na 3 deo ide. Odpiljan je gašak. Odlično. Bogat je punio mesa, znači. Bolje isto nego isto što bi rekli. Gde si ma tri? Šta je bilo? Šta je bilo? Mi smo, Aleks. Mi smo i biti ćemo fini. Dobro večer! Znate ko je kao? Dobro večer! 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 Gde si bre? Šta radiš? Gde si bre? Šta radiš? Evo klopa, evo. Klepa klopa. Gde si sa nama je večer? Gde si? Gde si bre Shakira? Gde nam je Shakira? Gde je moj brat Shakira? Bravo Shakira. Dobro večer! Kako si? Jedan veliki čovjek. On jeste veliki čovjek. Pa jeste, mogači. Šta imaš? Šta imaš? Koji ti nije tu opet, a? Ja na poslu. Jebo, to igra radi 0024. Pa vi koliko imate para, što ćete s tolkim parama idem? Pa, pa, evo, da radi.
Kako je beba Čakira? Dobro. Ja zarađuju neki keš, ne donosi kuće. A? Ja donosi pare kuće. Ne. Ovo je bre... Kujtim. Kujtim. Ja donosi pare. Slabo, a? Kako živiš? Kako moraš? Zolja? Šakira, treba nam jedna šerpa. Saču. Danas ima grašak sa mesom. Danas je grašak s mesom. Grašak? Ne voliš da jedeš grašak? Kako si krije odmah? Kako ste, deco? Jeste dobro? Ali, Šakira, mora da te pohvalim, sredila si ovo ovde. A vidi, nema haosa, brate. Nema. Čisto je. Bilo juče je haos. Ajmo šerpa da mi se oslobodi. Ti za čoveka. I da vidimo šta baba radi i ostalo. Pusti babu, nemoj babu da diraš. Nemoj baba da dođe ovde, napadne Šakira odmah. Odmah stani. Kad čuje babu, odmah Šakira kosio se diže. Ne voliš babu Šakira? Ne, Šakira, gde ti oko? Oko, gde ti? Pa vidi ima dva oka, kako ne vidiš. A to je treće. A to je treće oko. Alekso. Ostala deca legla spavaju, a? Jelite vas dve djevojke odrasle, lepo, pametno. Mislim, uzmete lepo da počistite, da sredite. Pa vidiš da je čisto, ti si ti čoram. Viš kako je čisto, možda jedeš po nam. Pa dođi da jedeš. Daj Šakira, daj kamerom jedan tanjer. Ima neki tanjer da mi zamizimo malo. Jesi spremala nešto danas Šakira, baš me zanima. Ja spremala nešto mamo danas za kopu? Za kopu spremala pasulj. Pasulj? Pa možemo vidjeti. A dete je pasulj? Da je. Daj bre, daj bre, mi volimo pasulj. Ima pasulja još. Ima pasulja. Gde je pasulj taj? O, vidio Šakira. Poslije kažu nije ona domaćica. Samo ne kažu neko. Da Šakira nije domaćica. Jeste dali hleb, Šakiri? Jesmo sve. Ništa bez leba. Ide spira, ne na ovu. Ne. Pokvarila ti se frizura, juče si bila lepša. A ja pa čisti. Ne, ne, ko ja? Napadim tamo. Da te slušaju, deca? Da. Lepiti te kikić. Ništa, Šakira, vidimo se. Vidimo se, što? Tamo, hvala. Ajde malo, gledaj, evo, taj kaj vidimo. Malo prahnem samo, ono prahnem tamo. Pa prško, treba ne pitati, a gde špored? E, pa trebala si besima da pitaš za špored. A nekada ti misliš špored, pa svi ti vidiš. Rekaj, gdje vidi? Sve teke, za mašinu jeste. Za bebu kolicu ima ništa, za bebu. Za kolicu, za bebu. E, ti treba mi za bebu kolicu? Da, mi treba i mašinu, što je to i špore. Imam ja jedna kolica dole. To što mi treba, i špored i mašinu, nemam takav na ruku sada. Trebam naš. A dede, nakačimo mašinu. Pa ima kačeme, pa dođe ona, zna. Pa da vam i šporet jedan, kolica, mašina, ovo tim svojim treba. Treba i krećenje jedno još. Ima da krećim. Da. Da ove zidove isto zakrepimo. Da, da, moram. Pa da deca ponovo iskidaju. Nemam da i bim, verano. Ne znam Šakira, ali za dva mjeseca ste uništili gajbu. Ja, gde si bila? Tamo za bebu. I za 5 dana oni pojeli zidove, šta? Ja sam pa lepo učin. Vidi kako te slušaju, deca, malo metku i dan dan. Kuku, da mi gureš pora. El sisa, mali? Da. Znači imaš mleka? Da, imam. To pita me, treba dohrana zbog toga? Pa je, treba mi treba za pempaci, mamica. Pa donijeli smo ti pempac. Pa su trošili. Kad si be, pa šta radite s pempacima? Pa majmo da i mjena. Pa fali do vrata. Koliko puta ono ovo je? Pa i meni ja moram da ih vuče, da ih spira, da ih sve. A kuj ti me kupuje nešto? Kad uvijek tako, ne boga mi se kažem, kad uvijek tako. Pa šta on radi, sve popije? Pa pratimo dug, ne, pratimo dug. Kakav dug? Uzim tako uvijek tako, hranu, kad nemam uzim tako, kad vidimo jedu po kampu, kad nema. Ti si bolestan. Jes, skromno. Tako se bolestna, ovaj, samo kampu. Ništa Šakira, vidimo se, laku noć. Laku, Šakira, laku noć, najbolje, vidimo se. Vidimo se. Ima se, Čikada, faru.
Nemam, ne pušim. Nije to zdravo, tako Šakira. Ne, kamen jednu da zapalim. Još jednu da zapalim, ali ne pušim. Ma zapališ tu, sam došao ja to za bebica sam. Šta da zaboravim? Kolicu i špore i mašinu. I ja sam ti obećao kolica, ja ću kolica ti donesu. E, može? A špore? A za šporet ne znam. Lako bit će. Šta mi treba za mesima, trebu mesima. I trepa i marmice mi treba. A znaš ti šta sve meni treba? Te kažu gumel, da, taj spava. Evo, odeli smo jednoj porodici hranu, sad nosimo drugoj porodici hranu, sve smo spremili, idemo da vidimo, oni nas ne očekuju. Ovo je iznenađenje, idemo da vidimo vozilo Lindera. Alo, dobro večer, dobro večer. Gde si ljalji? Gde si bato? Evo, brate, dobro veče. Dobro veče, dobro veče. Šta se radi? Ne brini, ne brini, neće ti niko snim. Evo, za vas. Hvala, braćo. Idemo do Tonija, kući. Kući, vada. Daj samo jedan hleb da uzme Ljalj. Da, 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 da. Evo ti, brate. Možete podeliti. Uzmi jedan hleb. Imaš ovaj seckani, imaš ovaj. No, dobro, dobro, daj to više. Ajmo, Toniju, donesemo taj seckani. Idemo. Hvala, bato, hvala ti, prsko. Ništa, vidimo se, brate. Što ima pasulj? Nema. Je kući bući bući? Jesi. Ajde, vamo, Miloše. Zaboravim. Ovaj čip, koga je ovaj čip? Hoće da bude tvoj. Da uradiš 20 kleka da ti poklonim auto. Ne. Idemo dalje. Ava kako žale, imaš ti čebina, brate. Imaš ti čebina. Ja, imaš ti vrata ovo. O, dobro večer, dobro večer. Petalka i beba. Dobro večer. Dobro večer, gde si? Toni, legendo. Si se treznio? Boći, boći. Ne mogu da pričam, brate. Po čega, od vodke ili se prehladio? Šta kažeš? Ona brlja, rekao, ubila me. Pa što piješ brlju? Pa što? Nisam imao pare. Pa nemoj da piješ uopšte. Tebi. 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 Nemoj cucla. A gde je tvoja cucla, Miloše? A gde je Tonijeva cucla, a? 5-6 dana odmora. Evo, pa je kod Tonijeva. Viš, pa kod tate odmah se smiri. Hodi da pereš. Nemoj bući bući da pereš, praćemo. Se dobro inače ovako. Što ima kod tebe bući bući? Evo, evo. Luka, bolesta, ponovo. Evo, lepo vreme. Ko će ponovo? Jeste vodili kod lekara? Pa vodimo ga, kaže da je to kuće, možda se tjela ide kuće, da ne bi se... Pa ali imate sve za inhalaciju? Ima grčeve. E, daj. Šta je bio? Šta je bio? Ja mi da sam tjela tjela. Uma uka. Daj be, pričate neke nebuloze, šta vam je bre ljudi, što ove bre? Bući, bući, laku noć, vidimo se. Vidimo se, laku noć, ajmo. Ćao. Je, ostane mi ona dana, jedan me drugo, doniče ovaj. Idem ja, ajde, idem ja s vama. Šta da pozdravim svu publiku našu, gledaoce, pratioce. Preplati se na Patreon, to nam mnogo znači. Ove građanske radove što radimo. Odneli smo klopu oba porodice. Oba porodice, kaže mi se porodice. Porodicama je tamo i vamo. Svi su dobili klopu. Pavel, imaš nešto da dođeš, pa se ja odjedem za kraj. Brate, ono, nema šta da dodam, umoram sam, brate, rasterem hranu po kraju, to je to. Želim puno zdravlja svima, sreće i veselja.